Ćao ljudi, ja sam Anja Andrić. Ja sam Nataša Kondić. I danas gledate naš priz. Pitajte šta vas zanima. Ko je pobedio u Survivoru 2009. godine? Andrej. Maričić. Maričić. Bravo! Yes. Mislimo na istog. Da li je to? Ja nisam sigurna. Ja isto nisam sigurna. Ili, ne, možda je i Vlada Vuksanović. Jo, ja tad, znaš, koliko sam ja malo godina imala. Ja sam imala podosta godina, ali, ja ali ajde da kažemo... Prklo nam je zvonce. Ajde da kažemo, neka to bude... Vlada Vuksanović. Kako reagujete na hejt komentare? Pa ja, mislim, meni je skroz okej okay da ne možeš svima da se svidiš i da ima ljudi koji te vole, podržavaju ljudi koji te ne podržavaju, da im se ne sviđaš, tako da je meni to skroz okej. Okay. Dok je to neko iznošenje mišljenja u smislu da to nije vređanje fizičkog izgleda ili neke gnusne uvrede, samo da nije to, ovo sve ostalo mi je u redu. Ja iskreno i dobijam često vređanje u osnovu fizičkog izgleda, ali ne obazirem se ja na to uopšte, doduše moji bližnji se obaziru, ja uopšte ne dozvoljam da mi poremeti niko moju energiju pozitivnu, tako da zaista. Kakva sam ja to majka, pošto sam istetovirana i tako dalje, mislim da se to na moje deci vidi kakva sam ja majka i ne moram nikom da se pravda. Pogodilo me je to što su me spajali sa Lukom, bespotrebno, jer zaista svi znaju da tu nije bilo ničega, niti bi ikad bilo ičega. To me pogodilo jer... Pogodilo me to zato što su se moji bližnji osjećali loše, kao na primjer moj muž, jer je morao da prolazi kroz sve to bespotrebno, ali eto, kad sam izašla, sve je bilo jasno kao dan. Tako da eto, to me je pogodilo. Da li znate koji je glavni grad Dominikanske republike? Santo Domingo! Santo Domingo! U kojim sezonama je voditelj bio Andrija Milošević? Pa u svim prethodnim, samo u ovoj i onaj prošli je bio naš Boki Perić, u svim prethodnim je bio Andrija Milošević. Slažem se s tobom u potpunosti. Kada bi vas pre takmičenja pitali šta biste poneli na ostrvo, šta biste odgovorili? A šta biste sada, nakon iskustva u takmičenju? Ja sam odgovarala da bih ponela nešto funkcionalno za pecanje što bi mi pomoglo preživljavanju. Sada bih ponela dnevnik i hemijsku da bih mogla da pišem sve što mi se tamo dešava, sve emocije koje mi prođu kroz glavu. Da imam da zabeležim posle svakog dana šta smo radili, jer nekako mi izbledelo pamćenje, pola toga više ne mogu da se setim, ali još plus toga ponela bi tablu slanine, kobasice i tako nešto što može duže da stoji u onim uslovima. Šta vas je najviše iritiralo u takmičenju? Glad, nehigijena, negijena. Šta nas još nerviralo, Anja? Pa ne znam, evo ja mogu kažem isto glad i onda glad prouzrukuje nervozu. Da, mnogo toga. I da, šta je me najviše nerviralo? To što nismo mogli da osvojimo nagrade. To svakako. Koje je bilo teže da se navikne na kamere? Ja mogu da odgovorim za obe, jedno i drugo. Imali smo toliko tremu, mislim da se to i vidi po našim prvim intervjuima. Uvek smo jedna druga govorili, a ja preznojavamo se kako ćemo sad, kako sada. Nikako nismo mogli da se opustimo pred kamerama, ali kasnije je to sve došlo na svoje. Da možete, koju stvar bi se promijenile iz takmičenja? Pa ja sam rekla bi promijenila jedino to što sam glasala za Marka. Ne bih glasala bi za neke druge ljude pre nego za njega i to. Pa ja ne bi ništa. Svarno ne bi ništa. Ne bi ništa promenila. Koja od vas dve bi se opet prijavila za Survivor? Pa bi bilo lako pitanje. Ja ne bi stvarno više se prijavljivala. Da nisam pobedila, možda i bi, ajde da kažem, ali prosto više stvarno ne bi potrebe. Pa ja sam rekla u najtežim momentima u Survivoru nikada više i onda kad se sve sleglo, kad sam se vratila, vrlo rado bih ponovo otišla. Ako se otvori prilika, a tada neke životne okolnosti dozvole, možda me budete gledali. Gde je sniman prvi VIP Survivor? Costa Rica. Filipini. Koja je bila omiljena nagrada takmičarima u ovoj sezoni?
Santo Domingo. Pa kako i nama koji smo to na kraju osvojili, ja mislim i plavima. Negde smo svi kroz cijelo takmičenje priželjkivali tu nagradu. Da, to je nekako baš bila upečatljiva i dugo se pamti i dan danas. Da. Koji trenutak u takmičenju nikada nećete zaboraviti? Pa ja ne mogu kažem jedan. Mislim da celokupno iskustvo je se tu mnogo stvari izdešavalo koje nikada nećemo zaboraviti, ali ajde, to po neko prvo jelo, ta žurka ujedinjenja, meni je to bilo wow, da vidim sve ljude sređene, skockane, onako svi smo bili srećni, pozitivni, nahranjeni, ali moramo da kažemo da posle žurke ujedinjenja, ja se nikad tako u svom životu nisam osjećala. Mamurni smo bili od hrane. Stomak, to, da. Eto. Da. Jezivo, haljina koja mi je bila zakopčana i bila mi je velika, odjednom je postala tesna. Sećaš se? Nisam mogla da sedim, nisam mogla da stojim, nisam mogla da ležim. Eto, toliko. Meni je bila najjača draga, to ne znam koliko ste videla na kameri. Ona je sve vrijeme imala usku haljinu i samo je stomak onako ispao. Još ga drži dole. Da, sve vrijeme držala rukom taj stomak. Sve vrijeme. I kad igra ona tako igra, neko bi pomislio da je trudan. Ko ne zna čemu se radi. Da je trudna. Trudan. Koji takmičar vam je bio omiljeni u prošloj sezoni? Ja imam dosta njih koje sam baš voljela da gledam. Stefan Nađa, od plavih mi je Goran bio super. Nika, ona je jako luda, nju sam obožavala da slušam, jako je smiješna. Tena mi je bila super, Nevena. A ne mogu da izvojim jednog, da. Stvarno ima divnih ljudi od prošle godine. Meni je od crvenih definitivno Stefan, za njega sam i navijala. A od plavih, šta znam, Nika, eto. Ko je najnaivniji bio u ovoj sezoni takmičenja? Ja mislim da je najnaivniji bio Kalu i mislim da će se još složiti sa mnom. Da, jer on kada je došao, tako je bio na sve strane, nije mogu da se snađe. I onda je možda verovao nekim ljudima kojima nije trebao i neke stvari je poslušao koje nije trebao. Tako da, isto mislim, da. Ko je pobedio u četvrtoj sezoni Survivora? Ja, ovih pitanja ko je pobedio u četvrtoj sezoni. Pa sad ću ti ja reći. Možda u četvrtoj sezoni Vlada Vuksanović. Vlada Vuksanović. Ili Andrej Marković. Ne, ja mislim da je Vlada Vuksanović. Ajde, jeste Vlada Vuksanović. Jeste Vlada je. Šta zamerate jedno drugoj i šta biste izdvojile kao vrline? Koja će prva? Pa ja, Nataša, znaš šta je, ja mislim, zameram. Ne zameram, ali mislim da bi mnogo pozitivnija osoba bila onako kako smo mi doživjeli, da eto nije bila konstantno sa Lukom. Onako, družili sve naravno. Pa, zameram, ali ne zameram, nego samo to kao loša stvar. Vrlina, pa Nataša je uvek nas tamo zasmejavala, bila je uvek pozitivna, tako da ja bi to istakla kao tvoju najveću vrlinu. Dobro, ja tebi ne zameram ništa, mislim to znaš. A što se tiče vrlina, lepa, mlada, pametna, uvek to kažem lepa, zato što je stvarno lepa, prirodno lepa. I to je tu, mislim, moj njakac. I ljudi, ovo je bio naš kviz. Nadamo se da ste uživali. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i pišite u komentarima šta mislite. I vidimo se. Ćao. Vidimo se. Ćao.